Na samom početku, ajmo brzinski jedan challenge, a taj challenge jeste da vi svi iskidate sa lajkovima na ovom videu. Koliko ćemo lajkova, Krško, brzo reci ljudima, idemo halo. Idemo 24, 5 lajkova. Može, može, i može i 6. Ako hoćete, ako ne iste, šta ću vam ja, lupte, subscribe, palite zvonce, a vi dobrodošli svi u nove GTA Lude B trke, ja, tako je, tako je. Hello everybody, tako na je. Livadi, hello, danas hello. Idemo najluđe parkour GTA trke. Još, tako je, ljudi. Eto, kečapa, eto svega, ajde malo za koči, malim tak, ti nije šta. Halo, specijalac. Vidga što može žuti autobus. Daj, daj, da, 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 halo. Što ti je, bojas, normalno ti, gdje ćeš ti? Aj što ti zakočio, nek što sam i ja zakočio, što je najgore od svega. Ali nema veze, idimo ljudi, pun gaz, braćo moja. Pa šta da se radi? Da, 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 idemo, idemo. Gledaj ti, kako samo vozim, čovječe, kakav samo je ovo profesionalizam. Halo. U toku ovog videa ćemo da damo jedan šta krško skriveni i ko ukuca taj kod u komentaru dobije srce. Tajni ili skriveni kod, kako god. Znači, idemo pun gas, vozimo, znači nikom ništa ne govori. I ovo, mislim da parkour uskoro počinje. Meni se isto čini. Znači, što smo vozili lepo. Jo, evo, mogu offline platformu, dobro, neću. Neću, sreća. Gdje si ti? Evo to iza tebe odmah. Jao, baš. Ja sam smotan. Vidi si sam šta sam htio i šta je se desilo. A šta si htio? Jako me sad zanima. Ne, ništa, ništa, ništa. Eto, stižeš. Šta je? Šta je? Gdje spao? Jo, jebe. Aaaa, što ne reče? Bože, dragi. Jao. Reseli se za lepo. Jes to i ti pa... Nisam te, boga mi. Ljudi, vidili ste sve. Više no contact recommended. Šta no contact? Pa nema, što? E, pa no contact, da te vratim, sam eksplodira jednom i ništa. Joj, Krško, ne smijemo se ovdje udara, buraz. Ovo je, brate, ne daj ti Bože niko, ovo neće preći niko. Ode ja, brate. Gotovo, brate. Pa čekaj, da ti meni objasni koji debil je pravi ovakvu usiju. Ja ne znam, brate, čućemo ga. Sačkaj tu, strp se. Strpljen, spašen, znaš kako ono kažu. Da. Pa dobro, realno, možda i nije tiješko. Samo da uhvatiš pravac ili... Da, brat. To je to, brat. Ajde polako. Imaš ovdje jednu bombu prije checkpoint. Nemoj, aj molim te, ali ozbiljno. Ozbiljno, brat. Zaustavi se gore pa je opica. Evo, hoćeš da ja opica. Eto. Pazi, eto druga! Dobro, jesi li pomislio? Sada si je bacio, bilo bi... Zamisli, brate, zamisli tu. A ne, dobro, realno ne bi ti rekao... Da je malo lakše... Ne bi te rekao, jao bože dragi, jao ljudi moji, gdje sam pao, kako sam pao, zbog čega. To mi ne reče, treba zaletati, a? Pa buraz, mislim da je više nego očigledno. Samo je pitanje koliko? To? Mislim da sam ga skontao? Ma da. Ma da. Ma ja. Jest. To je dobro rekao. Ao, mislim da mi je ovdje četiresnica. Ne, prvo sedmina. Ovdje će nam bit, samo da znaš. Šta ti, dečko, pričaš? Ma ne znam ni ja šta pričam, pa buras, svićeš ti sad. Nemoj puca, Krsko! Ne pucam, šta ti je? Pa šta nešto mi ovdje ovo preskače? Nisam ništa ja pucao, čovo, ja ne mogu preći ovo. Ne vidim ja tebe, prijatelju. Ajde, brate, to je lagano, iskreno. Je, ja sam međe, jao, šta sam uradio, izvin. Jao, parkour mi je srednje ime, ali u drugom životu. Ovo je lagano, jao. Nemoj re... A što moram, zašto moram skretat? Izvinite ljudi, izvinite, molim vas, neće se ponoviti. Super te spunuje, sve. Pa gledaj ovo, uj, dokle sam došao iz prve, brate. Ovo ćeš ti prijeći, easy, ja vjerujem. Gdje si ti, Krsko? Pa easy, gledaj što je, eto mene tu isto, taj trup. Da bo da se taj trup uzme. Dobro je. Ma brate, ovdje sam možda double V držati, tu ti je tu, kako te spuna. Vjerujem. Mislim, moraš refreshovat jednom, ono, na početku. Bože, dragi, izvinite ljudi, nemojte me ljuti vi. Znači, lajkujte taj video, gdje ću ja, aha, vamo treba. Okej, sve u redu. Ideš te, vrat, eto te tu. Ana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 s. Bravo, ananas. Bravo, ananas. Kakav ananas? Pa ananananananas. Ja. Ha, bravo, svaka ti ga dala, bravo. Šta ja, bože, pričam, šta ja pričam, gdje ja padam? Dobro je. Čuj ga. Oooj, živci radi, brate, što je najgori pada, ma nije teško. Čuj ga kaj, uoj, šone. Ej, brate. Šta je ovo? Ne znam šta je, ali ovo neprijatelj me ne preporuči. Jesi to bom bacio, šta je ovo? Jesi, čuo sam te ja po onom kaštu.
onaj kašalj je bio presudan. Nije, nego ćeš vidjeti šta se dešava. Jao, mila moja majko, neće, a doći doći. Baš me zanima da vidim kakva je stvar akcija bitno. Da, reci odmah. Boljat ne kaže. Da, reci slobodno, brat. Ako zbacio bombu, ja sam tebe rekao. Ne, nije bomba, nije bomba. Pao sam već previše puta da me bomba tol sačka. Nisam bacio bombu. A šta ti je, ljudino? Pa de koci, prijatelju, izvinite ljudi. Sad ćemo mi, lajkujte video, ajmo lajkujte video. Evo sad ćemo mi ovu kulturice da idemo. Mm-hmm. Polako. Ja ne znam kako ti ovo prešao, ali svaka ti čast. Šta je, jel to teško tu nešto? A jest, ozbiljno. To sad što ne možda pređeš je ništa. Nemoj zezam, ma što je najgore, znam ja da je ovo ništa, ali eto. Vidiš ti ovo. Ovo. Legendo, ćeš se lijepo namestiti. Ovo ko krčak da sam jebo ti. Izvinjam se opsujem ljudi, neću sam ja inače. Da. Šta je ba ovo krčko? Eto. Šta je, jel negdje moraš propasti, jel? Ne, moraš, to ti kao polu krug, samo moraš se zaletiti ili skočiti iz njega. Jao, pa sekunde su mi palile, brate. A ja ne mogu da iskočim iz ovog drugog nikako. A stan ti iskačiš, pa ja idem preko. I stani, gdje sad, evo me unutra sam im... Pa dobro, šta je ovdje teško? I evo. Izvinj, krsko. Bože, ti pomoć. Vidiš ti, nevidljivi neki kao... Nevidljiva neka tuba unutra. Ne moraš kaj ni ići u tubu. Pa ne moraš, znam, ja sam na zadnji. Pa to si ti vidio od mene, pa si prešao. Hajde to lagano, evo ja ću prvi, Skonci. Čekaj, evo idemo. Hajde, brate, sve ili ništa. Hit pada. Aha. Stvarno pada. Dobro. Dje, nemoj stajati! Moram! Nemoj me... Jel realno da si ovo uradio, brat? Pa u cilj nam je da prijeđemo obojica u ovaj parkour. A bježi, bala. A bježi, bala. Bježi od ovo za vršnice. A tu igra bit materi prijeđe. Pa ovo da sam htio ne... Bravo, dobri smo. Ja smo doktor. Pa ovo smo i namjerno. Hajde, vozi. A ti hvala. Smotan. Ne, hvala ti. A ti smotan, što sam ti ja kriv? Opa. Ajde. Nemoj hvala, me samo udarati. Na drvo. Neću, ajde, ne mogu ti ja stići. Aha, tu. No, ali ti nikad ne znaš kako ćete ovo nekad odbaciti. Iskreno, brat. Jeste. Jo, bože, ja sam man obradovo rekao, evo ga checkpoint, ono je checkpoint, ali... valja duć do njega. Slušaj, gdje nas dogovorimo, sad nema udaranja. Jao, majko, moja mela. Da, nema udaranja, znači, bože. Čekaj kako ono ide. Dobro. Gasi kočnice u desno. Da se okrenu, da? Uhuhu. Dobro. Odlično. Baš ne sad. Uuu, jel sam imao sreći ovdje, krčko, moraš polako, brat. Ozbiljno ti govor. Nije zezancija, prijatelj. Jao, šta je ovo? Samo se bojim da negdje neće biti neki nevidljivi zid, ono, ili nešto. A vidio si sam po onim tubama da tog ima. Čega pred kraj, bolam? Pa ja sam sad pred kraj. Ma, pred kraj ovoga, ovih, sa drvećem ovog. To, ja sam pokupio checkpoint. Hajmo ovdje brzinski. Pa gdje ćeš ti, specijalac? Ostani, pa taj debalan! Sve u redu, braću! Braću! Skriveni kod će da bude hashtag kaciga. Zato što ovaj nosi kacigu. Pa ja vozim s motorom? Ili šta, brat? Moram ovdje sport, ljudi. Dobro. Nemoj, opet se zalećeš ko kreten. Jebem li ti. Bože dragi, ja sam kretin. Ne, ja sam, brate, kretin. Dobro, ti si kretin. Dobro, i ti si kretin. Hvala ti, brate. Ništa, i tebi hvala, brate, kretin. Mi smo braća kretin. O da, novi YouTube kanali. Da. Kretin 1 i Kretin 2. Da, brate. Preimenujemo svoje glavne kanale, definitivno, posle ovog što sam sad uradio. Šalimo se, ljudi, malo. To kad popizdimo, pa onda malo izađe. Moramo sam sebi se nagovarat. Bolje mi sam sebi. Ali zašto neće, ljudi, nemojte mi govoriti da kočim, neće da koči. Znači ja kočim, braću. Hajmo lagano, bratine. Hop, tu laga. Gledaj ovo kako sam doktorski prešao. Pa sad i ovo, jel tako? Pa tako je. I onda sad i ovo. Pa to, prijatelju. Pa šta je onda ovdje problem? Pa eto šta je problem. Gdje si krsko? Ajde dolazi, brate. Nemam ja živaca više tebe čekat. 20. checkpoint. Sam ja. Pa bravo ti ga, bravo. A ti 19, jel de? Mhm.
Ne smijem padat na ovako jednostavnim, znači ovim krajevima, ajde to tako da kažem. Krajevima? Ma ne znam šta pričam, šut, vidiš da sam izludio, brate, totalno. Totalno. Ćao, Jesse, brate. Ajde, mater, i ti što ovo iz prvi pričaš. Dobro, iz drugih, to ti je bilo... A čekaj, što se ne zaletiš, samo proletiš? Ne može, probao sam ja isto na početku. I ja... Oj, bože dragi, sve lagano priđim, duđim do zadnjih i padnim. Eto ti zna drugoj pa. Jao... Ne možeš ti ljudima objasniti. A ne, a što, lako je, ali naš. Jer ovaj motor, on, vidiš ti, evo kako sad ovo. Znaš, nema ga, evo. Nemaš ga vidjeti šta. Nemaš šut, ga šut, sve u red, sve u red, vozimo dalje. To prešao, a? Jesam, brat. Hvala. Pravo legend. Bolan. Jao, ne znam koliko moram blizu zivicu. Dobro, da. ne veze, bitno je sam da sam to prešao, ovo ću easy preći. Neće ni da zakoči, ni da skreni, ni da otkoči, ništa neće. Auuu, s ovim motorom što je ovo prebacivanje zeznuto. Brate moj. S autom je ovo od 5000 puta. Ma devolan, s autom bi prešao, do duše ne bi došli do ovdje s autom, zato što auto po ovim taj trupovima ne može da ide, ali... Bravo, ti si možeš nekad kad je pametno što... Marš, odabij. Odabij. Idi još. Marš od tamo, ide, čuj. Jesi tu, iz... Čuj, posljednji. Ajde da padnemo, da se radujem. Kako su oni napravili ovo, ej, brate moj. Ljudi. Jao, bože. Bože. Jo, ali polako, usko. Polako. Ne, to je lagano, lagano je ovo, brate. Vidim kako je lagano. Ne, ozbiljno. I ovo je lagano, ali prebacivanje ovamo je malo zeznuto. Evo. I sad ću ja prijeći, gledaj sad. Pa to kad ja dođem, ja ti dam. Da, brate, ne znam. Aha. Evo, ovdje prebacivanje. Juuu, ja bi sad direkt tamo išao. Evo se igra. Prebaci. Šta je prebacivanje, jes to pitao? Ne, nego sam se prebacio previše. Majko moja mila. Ljudi, ovaj zvuk napalj, ovo je neki motorista. Šta radiš ti tu, bolan? Pa daj, bolan, vozi ljudi, no vozi. Gledaj ovo. Ja sam došao do kraja i pao međet. Ma bravo, svaka tebi čast čak. Ma nemojem ništa govori, opa. Eto. Jau, mama! Jao, bože, pa ja tebe pratim. Pa ne trebam te pratit kad ne znaš. A eto ja znam. Ja da znam, ja bi završio trku. E, sad ponovi, ovo isto što ja. Eto, bukvalno. Bravo. Još je padobran on aktivira, neki nepostojići. Ne znam odakle ga izvuče. Iz džepa. Vidi ovo! Ljudi, su vidjeli ovo, ba molim vas. Što spao? Pa nešto se teleportova, nešto zagličova se lik. Pokvario sam igricu. Ma ova trka je pokvarena. Tu ću ja te breći. Ovo je u jednu ruku i troll trka. Dobro. Sad imamo još za sad da. 4 naslova klipa. Šut. Pa ne, brate, ja si vidio one tube i one gluposti. Pa isto tu sam ja, na bijelo je ono, jel? Ja si vidio one tube i ono je troll, realno. Realno jest. Ono je žešći troll. Dobro. Ajde sad nemoj ovdje da otrijeseš koštiva. Ako ćemo realno nije troll nego su mi nubovi, ali dobro? Ne, jest ono troll, brate, ono jest troll. Jao. Krsko, zamolio bi te ovdje da me ne udariš, brate, slučajno. Evo, opet ja padem na posljednje, pa ne, to ti je naš kad čovjek nema, pa... Bolje ti nego ja, realno, brat. To jest. Ne, to se slažem. Aaaa! Probuši se gume. Kako gume kad nema gume? Pa eto, sad ću vidjeti. Vidiš ti, bolan, ovo su neke trke, brate, koje imaju ovdje, znači... Kako je tek motat s ovim motorićem kad ima probušene gume, propni... Bravo, eto, sad sam zajebao igricu, sad sam sam jednu gumu probušio. Ali mislim ja sam trebao i jednu i drugu, pošto je on tek sad pobudalio. Ajde sad ćemo i ovu prednju da probušnica, ne izda se probuši prednja. Okej. Okay. Ajde do checkpointa tamo da se dogigam ovako i bit će super. Ideš ti brate, halu. Majko moja mila, pa zašto ovu? Zašto ovu od svih trka baš ovakvu da... Dobro je pjevač, dobro je. A zašto oni hoće da mi ja se probušem gumom idem po wallride-ovima? Jesi došao, jesi? Ne ideš po wallride-ovima, ali dobro, kao wallride.
Joj, kakav je to krug, polukrug, okrug nemi da. Ma lagan je što je najjači. Moj sad na kraju da padne, molim te. To je to, refrešuj, ne išao ja više sa probušenim gumama, brate. Ajmo sad gas ovde. To bože, dokle sam došao, ljudi moji. Ovo je neočekivano realno bilo. Odlično, koči. Znači, još imamo dvije ove kao zezancije i došao sam do checkpointa. Još jedna. Ajmo, braću. Pulse concentrations, braću. Da rekao ja skriveni kod, jesam kacigo. Jesi, hashtag kaciga, da ovo tako da je su tako je. Kaciga i... Vidi ovo, šta je sad ovo, u nekim tablicama smo. Dobro. Dobro, ajca, gas. Gas, prijatelju, gas. Pa dobro, ovo nije teško, realno. Ovo je čak i lagano. Evo ga opet neke strelce krskadne. Nemoj mi strelce, brate, koji je checkpoint? Beni se, vraćaj se na motor što silaziš motora. Ja sam 25, brate, ti? Oj, 20. Ma tu si ti, brate. Vjerujem da si tu. Nemoj, zašto ja ne mogu da idem lagano, brate? Ali vidiš, sad imam pravac. Ja mi pravca. Bože, pravca, davo da se ustroji pravac i ne pravac. I krivac. Šut malo. Šut. Opa. To, prijatelj, 26. Checkpoint. Evo ga, ovamo je 27. Naš, ali nemoj. Joj, ja bi sam Miroslav Višan. Pjevač. Znači, Krško. Šta je? I ti, Miroslav. Jao, gdje sam bio pao, ljudi moji. Ali dobro, aj tu sam, sreća, pa ima ovaj checkpoint, znači da njeg nema, ne znam kako bi ovu ponovu. Ajmo dalje, ljudi moji. Do te medalje. Vidi, ovo stepencama se penjimo. Valjda ovdje treba, a? Pa rećemo. Ti stepenice. Čućeš. A teško? Ma nije teško. Jesi došao ti do ovih strelica novih? Brate, do tablica sam došao. Do tablica? Ljudi moji, ja se bojim da... Mi možemo, Krsko, hoćeš mi zajedno da ti odbrojavamo ili... Kako ne, ćeš? Pa. Žao mi je, brate, imaš dovoljno borast. Možda stignem. Pa stićeš, što je najgori, 20 sekundi. Opa, taba, eto, nema za Krska. Jel moguće ovo, braćo moja? Nema, tu ti je finiš. Opa, daba. Svaka, tebi čast. Epa. Bravo. Ništa, ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Like, share, subscribe, posjetite Krska, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj.